Zdravo ljudi! Danas ćemo igramo igricu na Facebooku. Koja se igrica zove Iganic. Haj sam da uniđe u Facebook. Nešto sam spor računar. Nemam pojma ra čega. Ako vi morate ako imate neki prijedlog, predložite u komentarima. Vidite. Nešto. Posporo. Malo više im baguje, eto. Ajde. Vidite. U mene 2 gige rama. Neće, ne znam što je, ili stvar 4 gige, nije 3. Laptop nije 2 gige, 4 gige. Sve živo sam uspio pogasiti i opet ono me neće. Ajde. Ovo je igrica nešto mnogo slična Minecraftu. Ona isto radi, praviš, sam nema zombija, to. A sve ostalo ima. Ajde da. Fajno. Kao što je. Evo vidite. A mogu ovako i kopat rudnika. Upam tu previše. Evo vidite. Nema. A ne uzmam, kad hoću uzeti. Kojih nema, sve imam. A, vid ovo. Vid zauzi, ne dajem više ništa. Evo, majke zgubi. Izvinite, napiskam malo. Još mi je iznervirao. Vidite, u igrici mi je malo. To znači malo. Ajmo kopati. Oh my. Ajde. I ovdje je isto pečinja. Sam nema se. Ovu igricu nisam dugo igrao. Samo da znate. Evo ga, šta je? Kamen. Čuo sam kamen. Tu, uspjeli smo. Evo je. Oj, ajde. Oj, ajde. Puno baguje. Sad počne. Ako imate neki komentarima i... Imaće još neki na Facebooku i to. Neće ovak sjedi. Am se penjeti.
radi kod jednog čovjeka. Šta je ovo? Joj. Šta sam radio? Opa, gdje? Ja se penjem. O, ajde. Ajmo gore. Ajmo kup drva, najvažnija su drva u Minecraftu. Ajde. Ajde. Šta je ovo bre, nema mi... A, evo i ovi drva. Sad, je ovo kreti moj, a? Može se leti. Ne može. A što nije? Neće. Šta je ovo bre? Ovo neki nova verzija Minecrafta. Ja izvinite, malo se šalim. Moramo, hoćemo se tušt, ajmo se tušt. Pa ja skočio ovu dubinu. Ja skonto sam vam nešto. Kad idim tamo gdje. Vidi ovo je smačno. Ajde. Vidi ovo. Sve crno. Sve crno. Ne moramo da je odavde ići. Evo, vidite. Ne znam što, ali... Dobar je bug. Vidimo šta je ovo. Hoćemo odgriljati. Nema kao inventuri. Ajmo pravu kuću, od čega će? Šta vi mislite? Ajmo ovako. Imam, evo, tamo sve imam. Oj. Ajmo naći neko lijepo mjesto. Šta vi mislite? Gdje? Ne mogu bi ovdje. Kako rasklaniti. Lijepo je mjesto. Jer vidjeli ste i da mi je Minecraft bugovo. Ne znam što. Ko da mi je pista zma. Računar. Ovdje jesam. Šuti. Ajmo vamo. Opa, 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 ajde. Eto ga. Opančuo sam, nek bude. Ovako. Ovo ćemo popuniti. I uvijek se zajebim. Gdje je. A vidite ovo. Ovdje nema onaj kopus nešto. Opa. Ajde nek bude ovako. Opa. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Ne, sve to ovo. Letimo.